sapete. Se ne ho messo mio, non il mio, non mi supporto il mio né via. No, no, no. Se vuoi dire, mi vuoi sia sto... Dove, circus mio. Perché Davide si tratta, no? Eh? Davide si deriva. Davida, ili Davide? Davide njega. Prato, ja sam tom kumu, a da sam... Probudilo je mene to. Probudilo me to. A Brento... Majko, draga, gdje su Turija. Ba ne, a kako, ko je bio treći? Po koliko bodova razlika bila od prvog? Mm. 34, 36, 39. Opa, dobro. A ko je treći bio? Kam da mi je treći... Mi su. Mane. Baš bilo teško bez tako majke. Ama ni jedne greške, ni zastoja, ni... Ni lapsusa, ni... No, sve je bilo da. Majke. Majke, baš. I vi ste izgledali tako profi, kao da sam gledala nešto... Znaš ono, Pinkove zvezde, zvezdice, žiri, kad krenu komentariš. Pa ne možemo da... Ne ide sad, mislim, još i tu da nešto se... Baby Reich, no, a Brandon meni bio top, Brandon. Pa jeste li se ponavlja? Da, da. Da prvi put ovo da nismo vidjeli do sada, bio bi vrhunski. Da, ali... Da a namjerno smo mu dali nagradu, jer za to ne postoji nagrada na, za Dragojzi. Sto puta sam ovako. Ja ovako pipno i vidim, ostaje farba, znaš. I kaže, i kaže, a slušaj, slušaj, kaže Bora, uruči mu nagradu i mnogo ne vidim. Ne, kaže, Bora, daj da se slika. Jo, ja kad sam uručio nagradu, na suknji mu ostalo se. I šeta onom ulicom, sam, šta ti je kulira? Od hotela do kazije. Kad sinuš? Oko pola pet, na primjer. Popio se jedan piva, jednoga kuka vrišti, nije mu dobro. Ja, taj, kad je tako džabek, toče, brate, liju, ko da, će da se, ko da neće biti za sve? Ja sam popila fantu, pojela jedno, dvije, dva čence mesa i dve poje. Eto. Ja sam jela kobasicu. Kao da prvi put u životu jedem kobasicu. Ja inače obožavam kobasicu. Idem u stalno u žirafu. Jao, ja tako volim to začinjeno tu. I sinuje se, znaš zbog čega? Ja juče preko dana ništa nisam jela. Samo sam ujutru palentu doručkovala. Posle sam uzela tortu i to je za ceo dan. I onda ono, dok je bila za Drugoviziju, ja sam pila pivo. I pivo te vada razgladni. Šta ja jedem? Jao. Ja sam na žurku iz Igore popio jedno pivo, jedan Matrix. I onda sam posle popio ovamo malo viskija, ovako. I ostavio za radio ovako meni, ostavio danas. I to je to. Jeli malo. Ajde sedi, Micka. Pa imaš ovde ovu kocku. Hoću na sunce. Ja. Neću te ni sama, ne znam. Ja sam nama, nego ona hoće se sunče. Ja ne bih mogla pijen kapu na suncu. Uf. Ja. Mogu 3 minuta. Počnem da kijam ovo. Mm. Morgan. Oh, Morgan. Malo Morgan. Ludu sreću imaš ti. I dobre su pesme bile. Da, nisu bile nešto. Santa nije izvan. Da. Treći stvrac. Bora, sledeće hoćeš da budem maskima. A što ovo se vraća previše, mi ovo ne zanima. Da, da. Bora, sam to dao ideju zašto je ovo bilo da nama ne bude dosadno. Da, ovo je bilo ono, izvukli smo se, znaš, da ne bude dosadno i da one dve, koliko smo imali, one kad smo svi nešto pevali, da. Dve ili tri. Četiri. Od onih 5 zvuči što smo mi radili, bile 2, 3 su bile top, 2 su bile malo i dosadne, znaš. Ne može sve isto da ti bude, brat. Ja sam mislio ću, znaš, onda... I onda zbog toga smo hteli da ne bude, nam dosta bude kao neka tema. Ma ja već mislim da sam dve žurke bende to.
Da. Znači, nije opet ovako krenulo i ono je se maske. Ja sam želao benda i to, vrata, sa kockom, više me ne zanima to. Samo ono plastiku. Pa plastiku. A misliš ono? Pa plastiku. Čini se pojavljuju ovako Bog da... Pa kaže da to nosi samo ovdje zbog nas. Pa da, pa normalno, preventiva je. Znači, Đukić, tako? Ja, Brendo, kad je ušao s ovo stivaju ide, pa kad je počeo da udara u zid, u stup. Ja to ništa nisam tu, ja sam se komirao, brate. Sam ovako. Glavom u stup? Pa ne, zaneo se pa ovako lupio u stup. Ja kažem, tiše, a on je toliko bio glasni, jer ljudi spali. Ajde bre, pusti me, viš koliko sam pijan, ne znam gde sam. Jao, Mima, aj samo da se tuširam, da mi praviš društvo, ajde da pušiš. Znači, znaš ništa, mi smo mogli spavati. Ja ništa tu nisam čuo. A išla Mima s njim? Ne. Lažov, lažov notori. I ovdje se svešti. A vrate... Brat tvoj! Kako ti leži ta scena? Neverovatno. Njemu i Mini. Na sceni su par do jaja, majke. Da. Džabe kad... Ja Minu jedva ubedio da ostane. Jer nisam rekao da će da je kazne, pošto je... Verovatno je rekao najavljivano, ipak je to... Pa to, da, dobilo bih mora 100%. Kako se to pogodilo, brate? A samo je bio osno mlađen, on nije imao para, samo za nastup. Ja kad sam pravio to, on nije imao. Pa gledaj, on nije, on kaže, on ispašao, izgleda i ja, kaže, što nema nema da računaš. I neko ne, tako mi rekao, kad smo mi prošle nedelje ono ići. Pa i bio da je osjećaj. Realno, red. Pa jest. Sve smo pogodili za ispadanje od samog početka. Od sutra noć je 6 nedelja, tačno. A? Od sutra večer. Postoje 6 nedelja. 42 dana. A ima šest vođa, a ima to zadnju nedelju, mi to nikad ne računamo, to ne radi. Sedam, znači ne šest, sedam. Sedam u dan ima šest vođa. Da. U to ono skako ulazimo idemo. Ulazimo u sedmo. To brzo prolazi. Kad dođe Čefa, rođe kraj, skoro reality. Pa posle Čefa rođe na 4 nedelje. Da, ali jun je dugačak, meni jun nema kraja. Jun? Meni jun nema kraja. Meni ima jun. Ali mada ovih... Realno, dok ne mora kažem. Šta kažeš realno? Orozović u tvojim kolima. A uu, Oro, meni on bio... Plakanje mi bio Oroz. Kada sam mogli se stakljati, koji kolima si izgasirao, vrede, samo bro, utoka palina da puca. Kad sam ja rekla ko je si ubio Noja. Da. Stavio jednu bundu preko, jao, koju učinimo se gdje je moj oko vrata. On si izgasilo kao opas. I da, da. Znači mu u mojim kolima. A dok, ovo su iste takeri, betine, a ja dok vidim uzgledaj bukvali. Bilo je dobro, majke. Bilo je super. Neki komentari bili pozitivni. Da pa je htio kažemo, će budu hostese, nego najde ne bude fora kao. Evo pravimo cirka. Bilo lepo, majke, nisam. U Maja, ali ono nisam teo zašto je jecao. Neko je rekao što se rađe. Ej, a Luna, Nina i Milica, meni, brate, brutalno to. Brate, pa da, odlično. Da li si da nam pusti da vas? Bilo je lijepo da se vidiš, to da ne, brate. Ali, ko je da? A Brendan kao sa Matrixom, kao da bi polivao. Tačno znam šta će sve isto radi, sve isto. Šta? Šta radio? Pa kao popio po brati. Znaš kada će onda bude, kako bude uvijek radio Sise stvarno, onda može da radio. Ko ovdje? Pa on. Ko ovdje? Brendan. Kak je Sise? Pa, razmišljaj da joj kažu silikone stavi. Pa dobro, i to je iskreno, i priznanje. Ja da sam hirurg, ja ovo nema ništa da patim. Da reklam? Pa to ti kaže. Jebe ga glava, je malo, da mu je malo ženstvenija. Zato sam stano gledao u gledalo. Ona je patim. Pa može i to da se završi.
zamišlja sebe, pa može. Samo ova jagodica uvek ostaje. Ne, da ne može, mnogo. Mnogo, mnogo radio, više ne radio usne, radio botoks, radio. Tara ima veću jagodicu od njega. Ima. Izuzetno njega. Tara mi je na sceni kao devojčica, a kad krene... Pa ništa, ukočila se, usrala se, ništa. Ček si i ovdje usrala i glasa, ništa. Pa ne znam, meni... Sine je baš lepo obuka. Gagi, iskreno, glasu sam za njega. Me je najjače bio Gagi, pa posle Gagija... Nina, Milica i Luna. To je bilo najbolje. Vas dve i to. Ne smijao sam Sorozu, sam se najviše smijao. Plakanje mi je bio. Plakanje mi je Oki bio. Okiša. Šta kažeš, Djedović, a? Kad je pitao Maju, možemo li neke klipove da očekujemo? Oni je izučio da nam puste to da vidimo. Ne, pa pitao sam ima li simbolike u izboru Severine, možda li da očekamo. Kako je sve odgovorila, da li ona to namre radi ili je toliko glupa? Nije. Ja ne znam, ono, ja meni ono da je odgovorio sagovornik na polju. Ne bi se tako završilo, jeli? Pa vidim, znači... Šta ti biš je rekla? Kao, pa ima tu. Pa sami kao procenite. Sami kao procenite, ima tu raznih ima tu za tema. Pogledu. Prebacila je kao na... Ima tu delova u pesmi, ja, nešto. Pogledu, je odgovor. Da si videla pogled. Šta ćeš? Odmrsi me. A, ja rekao da mi daješ ja da stavim tvoj bubu. Stojiš dve. Toliko baš nisam izlazila obače. Ne, katastrofa. A pogled koji je uputila, nema. Posle stala pozadi i posmatra. Dok je bilo glasanje, znaš. Ona stala pozadi. Ne, to dok su igrali posle, nego vamo. A nagrade su cirkus bio je top, boj. Ja uhvatim one sise, kažem ti, sve po rukama ostalo. Učimo. Jeste li to naš? Odakravio. U radiju, ja ušao u radiju i onda kad sam uzao ove CD-ove, to mi odmah palo pamet. Ja se okrenem, vidim ono, rekao šta sa ovim mogu. Evo je transformacija. Pa je sam očekivala da se tako vuče od Jelene, ne, ali dopalo mi se malo pameni, stano si... Ja sam bila na osobu, naravno imao što. Stano si kao neka tetka. Kao... Ko tetka neka. Čao už. Više nisi ko kancelarijska kurva, sad si ko kurva. Bila. Hvalji. Pa nije, dobro je bilo. Top, brez. Znaš, kancelarijski sipom, uvlačenja i svega. Ko je? Ijec. A inače, da, je rekao ono sinu. Za scenu je ovo baš top.